U svom životu sam, znači, u roku od jednog dana promenila razumevanje gde ja živim, u kom prostoru i gde su problemi sa kojima, koji su mene onemogućavali, usporavali u životu, i našla sam odgovore na te probleme lečenja. Feng Shui 1 i Feng Shui 2 sam probala da iskorigujem koliko je moguće u mom ličnom stanu. I tu, na primjer, sam prvenstveno promenila boju zidova, koji su pre toga bili crveni. Sada su adekvatno promenjeni i to se primetilo na moje koši. Ovo mi zaista pričinjava zadovoljstvo. Promene su se desile u meni samom, a samim tim onda se to prenosi i na drugi. Jednostavno neki pozitivni stavovi, bolje razmišljanja o svemu tome. Navelo me razne stvari da razmišljam o drugačijim pogledima. Ove tehnike su specijalne tehnike koje učimo ovde, i sva ova edukacija znači balans energije za same nas, za svu našu okolinu, komunikacije, doma, poslovanja i sve uopšte. Meni je Feng Shui i profesorka Sandra Drinčić apsolutno promenila ceo moj životni koncept, meni i moje porodici. Zašto? Zato što smo na radionicama, ja ne mogu da kažem da su ovo radionice, ovo je energetsko mesto gde vi dobijate odgovor. Ali mi smo došli kod pravog mentora, kod pravog učitelja. Sandra Drinčić, profesorka, je nas povezala sa energijama. Ona je nas ubacila u ono što se zove metafizika života. Jer ona je žena koja ima enormno znanje, enormnu praksu, i to na pravi način primenjuje. Čuvam ih u sebi i primenjujem ih na način kako nas Sandra edukuje. Reagujemo na energetske impulse, i to je najveći kapital koji smo mi dobili ovdje. Ubeđena sam da je to vrata